Ćao svima, u današnjem tutorialu ću vam pokazati kako napraviti bazen u Minecraftu. Mislim, ovo je prosto. Sve što vam je potrebno je kanta vode ili ako želite i lave, iron blok ili bilo koji drugi blok, neke ovako stepenice i zemlja nam ne treba, ali ako nešto pogrešamo da vratimo. Prvo, sad, evo ja ću neki manji da napravim. Sve pa to onda 45 napravimo. I sada još jedan da prikopati još jedan blok. I sada tu stavite šta god želite, ja sam iron uzeo. Inače ne primeći se da je iron zato što je tekstura, tako je John Smithova. I sada su vam potrebne stepenice. Inače ovo je mnogo mali bazen. Vi uzmete neki veći površinu ili tako. I sada treba voda. Tu stavite vodu. Ovo je pričano ovako da vam nešto pravo. A i vi možete ovako nešto da napravite tu ovako kao neki ulaz za bazen. I improvizujte ovo je ovako na blizinu. Evo vidite, jedan sam preskakao. I onda kao napravite ovako ulaz za bazen. Naravno veći napravite ovako neke ona vrata ili kao ili kopija. I to mi je to glavno. Tako se najlakše pravi bazen. Ovo je mali kao što sam pomenuo.